zamenjen map senzor. Nije bio u nekim granicama kojem ja smatram da treba. Kako to zapravo izgleda sa zamenjenim. Tu je već CDS priključen, daćemo kontakt. Bam, kontakt dat. Idemo da čitamo, da vidimo vrednosti zapravo koje jesu za map i map senzor, koji su najbitniji elementi vezano za celokupan sklop. Idemo gore 100 kilopascala, damo gas. To je to. Super prima gas. Bolje nego sa starijim, znači da je u pitanju bila zamena. To je rešeno sad. EGR, ove stave stvari su dobre. To je to. Sve radi perfekt. Zamenjen map senzor, rešeno stanje automobila, više se ne čeka kada se daje gas. Sada konstantno naglim davanjem gasa rastu obrte i konstantno i sve radi perfektno. Probat ćemo ga u vožnji jednoj i to je to. Rešeno. Ćao! Rešeno.